Imam neki vid u zapisu njom, jer ne, imam samo slike. Ajde, izvodi se. Da vidi. Htjela da jede, nešto da pije sama? Ne, neće da pije, jedva što pije malo vodica, ali neće da jede. Si pomerala ili gdje je nađeš, gdje je ostaviš tu i nađeš? Ostavi mi ona pređe, poslije 3 sata se premesti 2 metra dalje, pa onda uveče se premesti još par metara, znači to je to sve. E sad, kod nje je krenulo jako rapidno u odnosu na ovu prethodnu. Kod nje je za 3 dana, bukvalno pre 3 dana je bilo normalno. Jesi ti radila test radice? Pa znamo da je... Da, Felč. Ali nije mi jasno kako je tako odjednom, znaš, to ne... Pa, stres je okidač često za bilo kakve probleme, tako da to može da bude. Viš, disanje kod nje, teže dosta od opračenja. Kaži, šta smem, šta mogu? Pa vidi, da li ti vidi, tebi jasno da ovdje nema pomoći, ja pretpostavljam? Pa, to će da ide da kažemo, nekom siloznom putanjom do eventualno bi bilo dobro da se uradi ta krvna slika, da imamo koji je broj. Ajde, uradit ću. Pa ne, pazi, ja ću do kraja da... Dobro, pa ne, dok ima smisla, naravno. Dok ima smisla, da. Dođimo, co? Ajde. Co? Ona živi napolju, jel? Da, uvijek je živjela. Ja sam nju i našao napolju. Možda vidi nešto. Stavi to u frižider. Da. Čim otvoriš u vratu. Će da uđe. Da, ona ne može da kapi crni, ona ne može da iši. Hoće da uđe. Čekaj, nemoj. Čekaj, ma co? Vidi, viš ti, ima ona još malo snage, znaš, nije ona još... Mec. Mec.